Deca. Kako će Vjerice Radeta kad se javio? Da, ja vela prema. I kad sam zamenik šefa poslaničke grupe, kako? Kako? Tako je, najpre Nemanja, pa Nataša, pa ja. To je redosled prijavljivanja. Ne možeš da biraš. Pa ne mogu da biram. Pa ne možeš da biraš. Slažem se. Nemanja, Nemanja, pa Nataša, pa ja. To je redosled. Mi znamo kad smo se javili. Čekajte. I znamo zbog čega. Tačno ovim redosledom. Tačno tim redosledom. Tačno tim redosledom. E pa kad ćemo tako tim redosledom, ja ne mogu da biram, gospodin Krasić je bio u sali kada ste se javili. Nije, Krasić otišao u Zrenjanin pre sat vremena. Ej, alo, Krasić, ti, Arsiću, nek se čuje, nekad. Arsiću, bre, uzmi poslovnik malo, šta radiš to? Pa ja odlično znam poslovnik. Ma, ne znaš. Ja odlično znam poslovnik. Sad ću ja da te objasnim da ne znaš kad dođem na red. Čitao sam po onom redosledu kako ste se prijavili. Poslednji na listi za povredu poslovnika je Nemanja Šarović. Tako je. Ali ja vidim u kom ovom pravcu ide. Što je brisan sistem. Tako da, pošto očigledno da član 112 ne pomaže, a u članu 103 koji reguliše povredu poslovnika stav 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, predsednik Narodne skupštine je dužan da radi na poslaniku koji se ne pridržava odredaba iz stava 1, 2, 4, 6 ovog člana ili na drugi način očigledan zloupotrebljava prava predviđena ovim članom, izrekne mere predviđene iz člana 108 i 111 poslovnika. Dobro. Znači, više da završimo povredu poslovnika. Dobro. Za političke govore. Izmenjali ste svi između sebe političke stavove, čak i uvrede, ali ajde da se vratimo i na zakon. Ajde, molim te, da moramo da završimo ovaj poslovnik, šta imamo da kažemo.